Mi stalno, ja, pa da nas spasu ovdje, neće nas niko spasiti ako se mi sami ne uhvatimo za Gospoda onako čvrsto, kako sam rekao. I zato nemojte te uvodne molitve da smandrljavate. Mi smo navikli, ja, imamo 5 minuta, pa ćemo molitvu od 10 minuta da strpamo 5 minuta. Ne ide to tako. Znači, bolje polako izaći i te uvodne molitve, pa smo već nešto dobili. Zato je malo, Sveti Serafin dao malo pravilo. Ovaj, tri oče naš, tri bogorodice, djevo jedno vjeruju, a pre toga idu ove uvodne molitve. Uvijek idu uvodne molitve. Cara nebeski, Sveti Bože, sve do oče naš, to uvijek ide. Znači, zato što se mi tu čistimo da možemo da se obratimo Bogu. E, pa onda kad kažemo oče naš tri put, pa bogorodice, djevo tri put, pa jedno vjeruju, to su već, što kaže, ovo je gospodina molitva koju je sam izrekao svojim prečistim ustima. Bogorodice, djevo je arhangelski pozdrav, kada je prestobovica začela od Duha Svetoga i simbol vere, tu su sadržani svi dogmati vere. A evo starac Jefrem koji se sad upokojio, on se molio nekoliko puta, pa 40 dana se potpuno odlazio u askezu totalno i molitvu. Molio se da se odloži, što kaže, ono je stradanje sveta ili da se... I pitao je jednom trenutku Gospoda kako da se spasu ovi ljudi koji su sad raslabljeni, niko nešto moli. Sad je sve protiv molitve, svaki drugi koji dođe kaže ja ne mogu se moliti. Moramo se teramo. Ali dobio je odgovor ovakav, znači spašće se ljudi koji budu se molili sa ove dve molitve. Znači jedna ima 5 reči, jedna ima 4. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. To je jedna. A druga je presveta Bogorodice, spasi me. Ne idu sad da dugačke molitve i da se molimo po 4-5 sati. Ljudi koji se mole po 4-5-6 sati stradaju, strašno stradaju. Jer imaju još veći napred, pogotovo ako su tamo. Prvo što smo mi rasejani, kad rasejani čitamo, znate, njima smeta kad mi čitamo akatist. Znači, smeta to. Znim silama, to je kad smo uzeli šarac i streljamo po njima. Da. Ali, ako se mi nismo napunili blagodati Duha Svetoga, ako smo bili rasijani, posle oni skupe svoje snage, pa onda streljaju po nama. Da. A mi rasijani i onda dobijemo batine. I onda se čovjek osjeća gore posle tih molitava nego pre. I onda mnogi upadaju uopšte u malo duše, neće da se mole. Znači, ali zato mala molitva, znači kad kažeš Bogorodice Djevo, ili kad kažeš Tropar, Brzo pomoćnici, ili ovo, ponavljaš samo Gospode pomiluj, ona odmah prođe, znači, ako smo smireni, ako smo tu, što kaže, polako to, sa srcem i umom zajedno izgovaramo, te molitve odmah prolaze do Gospoda. I odmah osetimo plod, odmah mi osetimo i smirenje, i snagu, i radost, znači. Plodovi duha su ljubav, radost, dugotrpljenje, krotost, uzdržanje, vera, nada, Znači, to su, znači, gde su nam sad ti, ako se mi molimo? Nego mi u molitvi molimo se, a sa druge strane, đavo nam šapuće, opet da se ljutimo na neko, opet da smo, da osuđujemo neko, šta ćemo da kuvamo, da li sam kupila supu, da li ovo. I naša molitva je sva nikakva. Zato je sad vreme više za te kraće molitve. Znači, ko je naučio, ko može, neka se moli, neka ne odustaje. Znači, nije, ne treba ići ka raslobljenju, treba ići za našim kapodim. Jer Gospod kaže, malo potrudite se pa ću vam pokazati još veći, uzvišeniji put. Znači, mi se zadovoljimo nekim malim mrvicama, znači, tog osjećanja kad krenemo putem i ne idemo dalje. A ako se malo čovjek potrudi, onda Gospod otkriva i dalje još veći i više uzme, znači daje veću blagodat. Sveti Siloan, koga čita, pa znači od greha nekoga mi izgubimo, jedno vreme se ukloni blagodat od nas. A nekad Gospod nas i testira, znači u početku nam daje besplatno, kad krenemo, onda nam sve danosi blagodat. I čovjek je onako kao da je na nebesima.
Međutim, Gospod posle ukine da vidi šta ćemo mi. To je njegova blagodat, znaš, to je njegova sila. Lako je hoditi kad smo u blagodati. A kad se izmakne, e onda, što kaže, onda hoće da vidi koliko smo mi verne sluge. Moramo sebi da natreba. Da se molimo i kad nam se ne moli prema tome. Sad je takva vremena. Đavo se trudi da uhvati i odabrane, kako se znači. Znači, one koji su već u spasenju, koji su na putu spasenja, koji su čvrsto uvereni, Đavo se trudi da i takve, što kaže, odvuče od spasenja. A mi se trudimo da još nekoga uvučemo na taj put. Pa da vidimo ko će koga. Takva su nam sad vremena. Ali opet, da uvek da se setimo da nam je Gospod dao i život i porodicu, i sve nam je dao na radost. Nije nam ništa dao na mučenje. Ali mi sami napravimo toga tako. Znači, i uvek treba svakog sebe da popravlja, a ne onog drugog. Čitamo knjigu, mi odmah vidimo, ovo je isto kao moja sestra. A ne vidim gde sam ja pogrešio. Znači, treba da gledamo gde smo mi pogrešili sebe, da popravljamo. Kako svakom bude sebe, onda ćemo... Ako se u braku jedan muž popravi, to je već 50% bolji grad. Ili žena. Sve jedno. Pa da se potrudim. Eto tako, braći sestri. Bog da nam da snage da lepo dočekamo ovaj Božić, ovaj radostan post. Postite kako možete. Trudnice, dijabetičari, srčani bolesnici, psihički, svi imaju olakšiće, kom god uzima te lajkove i tako dalje, koji ima problem sa stomakom, ako ne možete na vodi da postite, postite sa malo ulja. I što je strašno, ali nemojte mrzite. Mnogi sad svešnici kažu, ma kako, trudnice više da ne poste. Pa ni jedan se naš svetitelj nije rodio iz mrsne utrobe. Nije Svetom Vasiliju majka mrsila kad je bila trudna. Nije ni Svetom Savi, ni caru Dušana, nije ni caru Uroša, nikome. Sve su naše majke postavili. I rađuju se sveci. Eto, to sam vam ispričao. Ima jedno pitanje. Već kad ste govorili o molitvi, onda i metanije spomenite. Ispričajte nam nešto o metanijama. Metanoe, znači na grčkom znači izmenjenje uma. Znači, preumiti se. U principu, to znači pokajati se. E sad, uz molitvu se prave i ti, to je zemni poklon, kako mi kažemo, metanija, i ona ima svoju simboliku. Znači, kad se ide dole, to je pad Adamov. Znači, a kad ustajemo, to je vaskrsenje Hristova. Znači, u metaniji, koja kad se klekne na kolene, dodine glavom pod i ustane, koristimo sve mišiće koje postoje u našem telu. Znači, to je najbolja vežba. Ko radi metanije, nema nikad problem sa kičmom i sa leđima. Ko ne radi, taj ima. Znači, i tu se ta fizička energija naša i sav višak pretvara u duhovnu. Zato se, znači, monasi se čuvaju od bluda, od te naše... tih napada metanijama. Sveti Sava je radio preko 2000 metanija. Nema. Sveti Serafim Sarovski isto. Niko nije znao da izbroji koliko su oni metanije radili. Ali, zato je i kod jednog i kod drugog bio red. Kod Sveti Serafim dolazi ljudi peške po 10.000 km da ga pitaju, neko pita. Tako, znači, metanije treba u postup malo povećati. Znači, s kim monasi treba da rade 120 metanije dnevno, a ovi sa malom skimom, a sa velikom skimom preko 300. Znači, zato je nekada značilo velika skima da se ljudi povuku, jer imaju takav program molitava da praktično više za neke razgovore nema mnogo vremena. Ranije se davalo samo starim ljudima, a sada na Svetoj Gori dobijaju, znači, monasi koji prođu iskušeništvo 3 godine, odmah dobijaju veliku skimu.
da bi se borili kad imaju snage. Eto, tako, pa... Koliko mi treba da radimo, Mirjani? Blagoslovani jedni. Da. Pa ja tako dajem početnicima, recimo, po 10 ujutru, 10 uveče. Da se počne od toga, pa kad se malo ustalimo, možemo da povećamo postepeno. Znači, u postu je dobro da se radi bar 50 minuta. Znači, po 25 ujutru uveče i to. I sve se radi sa molitvom. Znači, 10 sa Gospodi se kriste pomiluj me, grešnim ili grešnim, drugi 10 prestavljaj se spasi me, treći 10 anđele tuaru, moli Boga za mene, četvrta naše slavi, peta možemo za upokojene, da im Bog pomiluje i eto tako. Pa. Bilo se zdravo, Metanje. Ili sam pročitala oče Gunter da se od petke na veče do nedelje na veče ne radi meditanje. Da to pravilo ili... Nije. Od subote uveče. Subotom uveče se ne radi meditanje zato što je to počinje nedelja. A već u nedelju uveče možete da... Da. A pred moštima uvek možete napraviti meditanje, bilo da je nedelja, vaskrsenje, bilo šta. To je svetogorska tradicija. Da. Ako dođu mošti, velika svetinja, oni odmah rade metanje. Znači, ne rade se samo nedeljom. I na praznik Vaskrsenja, znači praznik Vaskrsenja traje 40 dana. Ne rade se u crkvi i u svetloj sednici se ne rade ni u keliji, ne čita se ni psaltir. E, kad počne se čita psaltir, onda u keliji mogu da se rade. Znači, kod kuće možete raditi. I bolje ne ispadati iz ritma, jer ako ranije je bilo i 40 dana se nije ni postilo. A se ljudi toliko raslabe za 40 dana, a posle je teško i postiti i raditi metanje i moliti se. I onda se vratili na 7 dana. A sveti starci na Svetoj Gori, oni jedan dan praznuju, jedu ribu i sutra dan ćao đaci počinje sve isto. Neće da se uopšte raslabljuje. Bog voli podvika. Ne može se svako, ne može odmah se upadne u podvik. Takav. Za one koji se nisu ni molili, ništa podvige da počnu, da postoji, da rade neke metode, da rade molitve, to je već jedan podvig za njih. Ako, ko je drugog duha i tako dalje. Što kaže, kako je rekao danas ovaj sveti Tihon Zanonski, ko je zavolao ovaj svet, ko se grčevito drži za materijalne te dobitke, za položaj u društvu, za da ga poštuju ljudi, da odoru, on onda teško može i da oseti nešto duhovno. Znači, zato su starci od sebe strašno sklanjali tu svoju ljudsku slavu, novce. Došao je jedan sa 300 dukata na Svetu Goru da se zamonaši. I došao kod starca nekog i on kaže, i rekao mu da mu je donator, on kaže, kaže, beži se od to odavde. Kaže, nemoj da dolazi dok to ne podneš. Kaže, idi to razdeli pa se vrati. Niko živ nije to da uzme. Kaže, to peto. Znači, može samo jedno pitanje da se razjasni, meni prvom i svima drugim, vezano za, recimo, rađanje metanije celiba Nikola nakon uzimanja svetog pričešća, jer vidim da ljudi to masovno rade, a ja sam čuo da to nije baš pravilo, da ne bismo trebali. Ako se, kao što mi radimo, znači ako se obriše usta posle, i Rusi daju još zapivku, znači da se popije, trebalo bi uvek popiti malo, bar svete vode, ako ništa drugo, ako daju zapivku, to je obično toplo vino, sa malo one žestine, to je osvećena voda, onda posle toga čovjek može da celi bilo šta. Smatra se da je se očistio. To se izbjegavalo samo zato što ako ostane kapljica krvi na ustima ili tako nešto, onda ti poljubiš ikonu i ostaviš ti kapljicu i dođe neko ko nije za pričešće i pričešće. Poljubi on i dobije česticu, odnosno kapljicu krvi. A možda smatra se da u kapljici krvi uvek ima i kapljica i tela i onda je to materne sve to pričeće. I zato treba biti oprezan da ne ostane ništa, da se dobro obriše,
Tako da je, pa posle toga možete slobodno da celivate ove, sve. Oče, izvinite, nismo dobili govor za metanije vezano, metanije nakon pričešća. A, nakon pričešća, da, metanije. Pa ne treba, pošto smo mi dobili Hristos sebi, ne treba Hristos nikom da se klanje. Onda dobili ste Hrista, posle toga što kaže, nema metanije. Kao za vaskrsenje. Nijednu svetinju ne treba baciti u kanalizaciju. Zato ne treba ni ulje od jela osvećenja, nemojte stavljati u jela. Ako stavite u šerpu ili u činiju sa salatom, posle vi to perete u lavabovi, to ide onda u kanalizaciju. Znači, zato je najbolje na hleb ili na kockicu hleba, pa onda progutamo i to je to, mislim, nigde više ne ide. Još neko pitanje. Ja sad se sve pomijenimo baš dostojnost pričešća ili nedostojnost. Mislim, kad smo dostojni da se pričestimo? Pa nismo nikad dostojni, mislim. Ako ćemo gledati dostojnost, nema niko dostojno. Ali, jer Gospod je rekao da je došao za nedostojno. Nije došao za pravednike, nego za grešnike. Ono što je važno da pristupamo skrušeno, da znamo da smo grešni, da smo slabi, da smo nedostojni. I šta sve, da smo lenji, ovaki neki, da mnogo pričamo, ali da tražimo pomoć od Gospoda. Mi tražimo pomoć, baš kad smo najgori i najslabiji, baš tad treba da tražimo najveću pomoć. A ne, šta, da budemo savršeni pa da se pričestimo, pa šta će nam onda? Ko je savršen? Nema tako. Ako smo savršeni, onda, šta kažu, mi treba da se trudimo, tako da treba da se trudimo, da oprostimo svima, da budemo u miru sa svima, to je to. Ako smo u nemiru, to je ono što kaže, ako si pošao da daš dar svoj u hrama, ima nešto brat tvoj, da ostavi dar ili izmiri se sa bratom, pa posle. Znači, moramo i u mislima i u srcima da se izmirimo sa svima, jer ako smo u nemiru, onda će posle ne, biti nemirno i to pričešće i tako dalje. Možda bude napad odmah posle pričešća. Može i ovako, mislim, mi kad ništa nismo zgrešeni, može da bude napad, zato što je uvek posle velike svetinje, posle velike blagodati, posle pričešća, očekujte uvek napad. Jer đavo hoće da vam otme plodove svega toga. Ne voli onda čovjek napreduje u duhovnosti, jer onda će imati muke sa takvim čovjekom. Kaže, dajte jedni drugima čast, a ne sami sebe da uzdižemo. Ja sam ovo, ja sam ono. Nismo ništa. Mi smo stvarno bez Gospoda smo ništa. Prašinica na podu. I tako treba da se smirimo. Ako smo prašinice na podu, a nemamo više gde da padnemo. Ako smo zvezdica na plafonu, onda ima da se ispadamo više puta. Dok ne shvatimo da smo ipak prašinice. E pa tako da se trudimo, kako kažem. Jedni drugim je stalno da praštamo. Mi smo ljudi, nismo roboti, nismo ni mumije, što kaže. I ljudske, da upadamo u grehe. Znaš da se trudimo, što kaže, ali kada upadnemo, nije važno koliko upadnemo, nego je važno da se odmah uhvatimo za Gospoda i da izađemo iz toga stanja. Jer čim mi počnemo da filozofiramo, onda ako to, ja, pa zašto meni, pa kako, onda smo mi u depresiju, svašta, to đavo i hoće, znaš, ne, da nas, da imamo te tmune, loše misli, da nas uhvati, da nas slaže nešto, da nas uplaši, pa da smo onda u tom. Praktično, čovjek nije ono što jede, jer da smo ono što jedemo, ličili bi više na svinje i na kokoške, nego ono što mislimo. Ako pogrešno mislimo, mi smo u jednom kavezu. U jednom kavezu, što kaže. I teško sam čovjek može da vidi to, da spozna. Znači, zato je potrebno da se ogledamo i da imamo nekoga da nam pomogne, da budemo iskreni na toj ispovesti. Znači, da kažemo naš problem, pa onda, jer on kaže, kako kaže vladika Nikola, kad se zlo obelodani, odnosno kad dođe na svetlost, ono izgubi svoju silu. Dok god je u nama skriveno, ono radi. Radi zle poslove, što kaže, uništava se. A kad ga izbacimo na svetlost, ono izgubi svoju silu i
i mi se oslobodimo tereta. I onda i vidimo kako možemo da se borimo sa tim. A dok ne, što kaže, onda nas djavo tako pokorava. Znači, oprosti samo još jedno pitanje. Rekli ste za ruke kako treba pristupati. Ovako iskušenje ilaze na sve strane. Danas, nakon priče, što jedna sestra mi kaže, brate, kako si prišao s nogama da se pričesti, što tako rade katolici? Ima li neko pravilo za kako se staje pred nogu ili je to čisto nečiji formalizam ili šta? Pa Bog nije stvarno formalista. Mnogi ljudi kod nas imaju taj običaj da malo se snize, a da ne priđu kao bandera. Imaju bandere, prilaze i sad je treba da ga pričestim ovde. Mislim, a primamo Gospoda, treba da smo, što kažu ga glezi humble, da smo malo ponizni. I treba se sniziti. Kada te primamo Hrista u sebe, znači nema to ništa loše. Možda i katolici imaju nešto dobro. Ima tamo dobrih ljudi, ima ljudi koji vole Hrista. To je druga stvar kada razgovaramo o verama i druga o ljudima. Evo kako je u Svetom pismu. Gospod je prosvetio onog vojnika koji nije bio uopšte u veri. Da li je čovjek poverovao? Pa Hananiku. Ona kaže, moli za ćerku, a Gospod kaže, ja sam poslao samo izgubljenim ovcama iz Izraelja. Gospod je stalno to govorio, zato što su ga stalno optuživali da on nije ni došao za Jevreje. A on kaže, ja sam došao za njih. Pa onda ona opet traži pomoć. A on kaže, nije dobro, kaže, uzeti hleb od dece i baciti psima. A šta je pas u Svetom pismu, to je nevernik, znači, ona je iz nevernog naroda. Ona kaže, da, Gospode, ali i psi jedu od mrva, što padaju sa trpeze, Gospode. On kaže, jeste, kaže, ja sam taj pas, ona priznaje, ja sam iz nevernog naroda. A kaže, ne možemo mi malo da dobijemo, bre. Kaže, kad toliko bacaš na te tvoje tuje, bre, malo mi jednu mrvicu. A Gospode kaže, o, ženo, velika vera, kaže, ne može, prosto ne može on da odbije. Gospode je nemoćan kad je čovek dobar i kad se smiri. I kad ima veru, on ne može da ga odbije. Tako je naš Timotejeva, ovde sa slike, govorio, kaže, kad tražite nešto, kaže, zahtevajte. Zahtevajte, nemojte mlitavo. Ja, daj mi Bože, a sve mislimo da nećemo dobiti. Tako je njega Sveta Matrona iscelila. Javila mu se Sveta Matrona, on imao gangrenu. I kaže Matrona, pa kaže, imaš tu bliže, mislim na svetitelja. Pa kaže, pa imamo, kaže, ali nikome nije iscelio. I ona ga iscelio. I nije se ako nogu, očekuje 90 i nešto godina. Zašto je Sveti Serafin se pozdravio sa Hrista svaske se radostima? Pa da nas podsjeti da nema smrti. Smrt je samo odlazak u jednu drugu dimenziju, drugi svet. I da se stalno radujemo. Gospod je pobedio smrt i nama otvorio taj put. I to stalno treba da se sećamo. A ne da razmišljamo o zemaljskim problemima, onda nas đavo stalno pokorava da smo u brigama, da nismo u radosti i tako da. Zadržimo Gospoda i da se radimo. Gospodine, imate Hriste, možda nešto se nastavi na zemaljskim svojim rodnim. Delišnosti carstva, da nema skončka, što si došli učenke svoje da reći mir. Tako dođe među nas i spasi nas, slava Otcu i Sinu, Svijetom Duhom, nini i prisne u vijek i vijekom. Amin. Gospod, pa. Gospod, Hriste Bože, blagoslovi ostatke i lepice slugu svojih i množi. U ovoj svetoj bitlini, u selu i gradu, među svetoj Srbiji, Rusiji, Bosni, Crnoj Gori i svakoj pravoslavnoj zemlji, u celom svetu, sve svega sada i uvek i vekova. Amin.